i u saradnji sa gradom, uz podršku grada, u okviru Evropske prestonice kulture, odlučili smo da CD bude poklon svim sugrađanima, kompletno svim ljudima, znači, koji žive u Srbiji. I jedini troškovi koje ja lično nisam morao da finansiram su troškovi štampanja samog CD-a. I sad dolazimo naravno do teme zbog koje ste prvenstveno ovde došli, mada verujem da imam vašu podršku i što se tiče muzike. Došli smo do priče, naravno, vezane za novac. Pa priča je vrlo jednostavna. Ja bih jako voleo da je grad i da je država u prilici da odvoji 300.000 eura za ovaj projekat i za druge vrlo kvalitetne projekte koji muzičari ove zemlje mogu da pruže. Naravno, svi znamo da je kriza i svi znamo da to realno nije moguće. Samim tim sam onako bio i iznenađen i šokiran kad sam pročitao da za tih 300.000 eura u novinama. Nažalost ili na sreću, s obzirom da ljudi sa kojima sam sarađivao su vrlo društveno odgovorna firma, radi se o mnogo skromnijem iznosu, radi se o 3 miliona dinara. 3 miliona dinara su novac koji sam tražio, kako se inače traže da se nešto sponzoriše, znači svim onim normalnim standardnim putevima, da od JKP informatike i Dejan Čelar, čovjek koji je na čelu te firme, poznavajući moj rad i znajući stvari koje sam radio i gde sam sve bio i s kim sam svirao i sarađivao, je podržao sa tom sumom. Konkretno sa tim novcem je oštampano 200.000 CD-a, koje sam lično uvezao preko svoje organizacije Balkanopolis Centar za modernu tradiciju, organizovao prevoz, organizovao štampanje u jednoj od najboljih fabrika koja postoji za štampanje CD-a, zato jeste sam CD i sama izrada CD-a izgleda tako kvalitetno. I mogu vam reći da je ta fabrika ponudila mnogo bolje uslove nego što sam mogao da dobijem čak i ovde u Srbiji. O kvalitetu naravno da ne pričam. Šta bi dalje mogao da vam kažem, muzika je podeljena za Vaskrs kao poklon u 200.000 primeraka uz večeri novosti. I moja želja bila da, s obzirom na to kakva nam je medijska scena i kakve se sve stvari potenciraju kao vesti i uopšte šta se dešava sa kulturom u ovoj zemlji koja ja verujem da je na izdisaju, pogotovo što su financije za podršku bilo kakvih kulturnih projekata sve manje i manje. Čitava ideja je bila da za Vaskrs, jedan od najsretnijih praznika, podelim narodu ono što je meni najdraže, nešto što najviše volim i nešto što iza čega su stali i Peter Gabriel, nešto o čemu je Sade Adu pričala u Superlativu, nešto iza čega i Evropska Broadcasting Unija stoji kao moj globalni, to jest evropski medijski partner. I prosto najbolja prilika za to jeste bila da se CD podeli u okviru kandidature Novog Sada za Evropsku prestonicu kulture. Kultura mora da se vrati na velika vrata u ovu zemlju. Dok god su nam u medijima reality show i da kažem, uživo prenosi iz horora, to je iz horor pakla, ja prosto ne znam da li, ja ne znam da li bi ova zemlja bila nešto, bila mesto gde ja želim da moja deca odrastaju. S obzirom da volim ovu zemlju, rođen sam ovde i živim u Novom Sadu ceo svoj život i dobio sam tu ulogu ambasadora kulture, smatram da je moja dužnost da maksimalno ispromovišem kulturne vrednosti iza kojeg stojim ja lično. Svi ovi ljudi koji sam nabrio, koji su, da kažem, svetska imena i koja meni lično kao umetniku znače, ali s obzirom da sam iz Novog Sada, koji je za mene u neku ruku i srpska prestonica kulture, verovatno jedna od mnogih, vrlo mi je drago da je i grad prepoznao te vrednosti i da je grad stao kompletno iza tog projekta. Samim tim, evo, tu su otprilike u najkraćim crtama stvari koje sam želeo da vam kažem. Mislim da nije, da nije potrebno da se ni političke stranke prepucavaju oko ovoga, jer ljudi, žao mi je, ali kultura pripada cijelom narodu. Ja sam siguran da je ta muzika došla do najmanje milion ljudi i sve reakcije koje sam do sada čuo su bile jako pozitivne i jako dobre. To je moja izjava, ako vi imate nekih pitanja, vrlo sam rado da vam odgovorim. A kako je finansiran inače ceo projekat?
samo snimanje i sve. Pa razlog što je snimeno 3 godine jeste taj što smo radili sa budžetom koji praktično svaki muzičar može da ima. Ja sam imao tu sreću i dalje imam tu sreću da moja muzika otvara mnogo vrata. Moja saradnja sa Metropol Orkestrom je potpisana 2007. godine, njenom protokolu o saradnji, gde su se oni otvoreno izjavili, budući da je orkestar, ceo i umetnički odbor tog orkestra, stao iza ovoga projekta. Na protokolu piše da su oni meni na raspolaganju za sve moje muzičke projekte, vezane sa Balkanopolis, vezane za predstavljanje srpske tradicije i kulture i prvenstveno mene kao umetnika. Tako da, njihov studio u Holandiji, koji je jedan od stvarno svetskih, onako, najboljih studija, i kompletan orkestar su svirali pro bono na ovom projektu. To su stvari kojima ja lično mogu da se pohvalim i koje meni imponuju kao muzičaru prvenstveno zato što moj odnos sa tim ljudima je daleko iznad pukog profesionalnog. Mi smo ljudi koji su, mislim, ja sam prvenstveno muzičar, čovjek koji svira 15 instrumenata. I koncert, prvi koncert koji se radio sa Metropolom 2007. godine u Srbiji, kada sam ih doveo ovde, kad su opet svirali bez honorara, jeste bilo nešto gde se desila nevjerovatna hemija, nevjerovatna energija i nešto gde su prosto taj koncept i tu muziku su proglasili za 3 najbitnija projekta koje je Metropol radio u svojih 60 godina postojanja. Pored mene tu je Steve Vai i Joe Zawinul Syndicate projekt. Steve Vai, naravno, vjerojatno više znate ko je nego Joe Zawinul. Joe Zawinul je onako vrlo, vrlo veliko ime u jazz svetu. I naravno tu je Balkanopolis kao jedan od ta 3. Što se same Engleske i Britanije tiče, ljudi koji su stvorili Afro-Kelce i uopšte iznjedrili i promovisili širom sveta keltsku muziku, kada im se pojavio Srbin sa gajdama, mene su prosto prihvatili negde kao svog. Ja više bih rekao da je zbog gajdi nego da je zbog frizure. I studio, i mix, i mastering je bukvalno urađen na jednoj prijateljskoj poslovnoj relaciji, gde su ljudi kao što je Chad Blake i kao što je Adam Ian koji radi u Gateway Mastering Studios koji imam, a zadnji put sam gledao pred 2 godine imao nekih 4 ili 5 Latin Grammy nagrada, a svi znamo da je Grammy za muziku ono što je i Oscar za film. Svi te ljudi su radili po honorarima koje, ja mislim, da bi svako od nas realno mogao da priušti. On je lično mišljenje kao umetnika, a neću da kažem da je moje mišljenje po pitanju kulture vrednije od nekih drugih, govorim i kao Novosađanin, a i kao muzičar, da je kulturna politika grada Novog Sada ovim na apsolutno pravo. Jer ako sve ove stvari koje, ja vama, koje sam vam do sada ispričao nisu pomogli da vi promenite vaše mišljenje, da ti, recimo, lično kao mlad čovjek koji nosi Dukes majicu, prije se tako kako se prije, uviđe da je to projekat od velikog kulturnog značaja. Mi smo uopšte ulazili u politiku muzike, samo na koji način zabrati nekoga koje kvalite? Pa, na način da ljudi koji imaju kvalitetne projekte ih ponude i da grad ili stane iza toga ili nestane.